Dobro jutro. Ćao, Anita. Ćao. Ponovo si plakala. Slušam. Pa, zbog deteta. Nije ništa ovo ovde. Pričam ispred vas! Nije ništa zbog ovoga ovde, nego fali mi dete i to je to. Znači, oba puta kada si se rasplakala, bilo je zbog deteta? Da. Jel ti baš teško? Kako? Jel ti jako teško? Pa jeste, više ne znam ni kako miriše, ni kako priča, ni ništa. 6 mjeseci ga nisam vidjela. Kako komentarišeš, evo recimo, matoru u toj situaciji dok si plakala? A ne bih da komentarišem to. A zašto? Mislim da nema svrhe više to da komentariš. Matora? Evo, stižem. Da ću malo cigara. Da rečem, Jelina. Ćao. Videla si Anitinu situaciju, da kažem, plač, nedostajanje, dete u pitanju, naravno. Kako se ti osjećaš u toj situaciji? Mislim, u situaciju kad vidiš nju da se raspada, da joj je teško, da prolazi kroz možda i najteži period, evo, otkako je ušla u Belu kuću. Dobro, ja mislim da tu ima delom da je se sve skupilo i ovaj naš odnos i sve. Nisam htjela iskreno da prilazim, zato što smatram da svaki prilazak moj njoj će biti samo još gora situacija i lažna nada. Bila je Anđela tu na krevetu, naravno da i pričala sam sa Anom kada bi trebalo nešto se uradi, neki zadatak ili nešto, tu sam svakako da je pomognem, ovde sigurno neću da je odmognem, ali smatram da sa njom svaka komunikacija dalje, Anita je takva, na primjer, ja joj se osmehnem, ona baci neku foru, ona gleda to kao je, vidi, opet ima kontakt sa mnom ili nešto, mislila sam da to može tako, nije takav tip devojke. Eto, jednostavno smatram da je najbolje, evo ja u stanju sam ako treba 20 dana da gledam u pod, da se ne obraćam, da pazim, da se ne smeškam, trudim se, idem po dvorištu, većinom sam napolju, gde je ona, da ne blejim, zato što ne želim, mislim da će biti lakše, eto, tako koliko god da je teško, nego da imamo neku komunikaciju i nešto, mislim da će biti samo gore. A čekaj, jesi, ok, ti misliš da bi ti pogoršala situaciju ako bi joj prišla, a možda bi bilo i totalno suprotno? Ne, mislim, Jelina, iskreno da bi to njoj bilo da ja brinem o njoj, eto da je meni stalo, da jednostavno znam kako ona to gleda. Jer evo, bila je situacija, jela je sa rodnjem, ovde ja sam trenirala, pitala sam za neki kanap, ne znam gde je, i ona je tu nešto dobacila i meni je bilo smešno. Ona se pohvalila kao, e, kako je odreagovala, vidiš, ja njoj značim. I jako je meni krivo, naravno da ne volim, pogotovo ona s kojom sam imala nešto, ne volim nikog da vidim takvog. Evo i malu Valentinu i sve. Ali eto, nekako sam, Anđela me je zaustavila kod kreveta i pitala me to, ja sam samo rekla, eto, da može drvetu da da se obrati i da uvek kada je teško da drvo to vidi, ako treba neki zadatak ili nešto, mogu da dam neku ideju, neki predlog, ako treba i da se pomogne, ali ja ne vidim da ja trebam sada nešto, ima ona tu devojke koje su oko nje i drugarice, tako da ne želim da je bilo kakav način dajem neku nadu. Zaista, evo sad po prvi put tako osjećam, gledam, trudim se da bilo šta, ostavila mi je sinoć eto i čokoladicu, znam, odreagovala je odmah, znala sam da će da se naljuti, da će to na neki način da je povredi, odmah ona krene
neke da filmove režira po glavi, a najbolje je jer ne želim ni da prihvatim to bilo šta, bilo šta. I danas sam joj rekao da to opet se izdrala na lep način, sam htjela da joj kažem, pa sam razmišljala da li da šaljem Šarmene ili nekoga, ali mi je to već i glupo. Znaš, ono, šalješ nekoga, bolje da joj kažem ja. Tako da, eto, ne znam šta bih ti rekao. Anita, evo čula si maturu. Pa to je već nešto što znam. A da li si očekivala njen prilazak, utehu, možda neki razgovor? Pa jesam, evo, pred 3 minuta za Milice rekla, pošto oni da mi je još teže, zato što ona da se osjeća ovako, ja bi njoj prišla kako god da je situacija, zato što smatram da mi je na neki način ona sad najbliža ovde. Šta bi ti zapravo sad, evo, volela da matora uradi? Šta bi bio potez od nje koji bi tebe možda, ne znam, malo odobrovoljio, evo, raspoložio, ako je to moguće? Pa nije moguće, zato što znam da nije iskreno, tako da ništa mi ne znači. Kako bi više volela da je matora, da se pomiri ili da mali dođe? Ne znači mi ništa i baš sam mi skoro njoj rekla da osjećam da nijednom nije prišla iskreno, da mi nijednom nije zagrljala iskreno, tako da mi ništa ne bi značilo to. Ma to nema veze sa tim. To ima prosto veze što... Veruj mi da u ovim trenucima, koliko god njoj sad to... I verovatno je i te... Mislim, teško je, to vidim. Ali to što ja ne prilazim i što gleda to tako, to će biti samo veruj mi bolje za nju. A da ja nemam sada neku tu kao empatiju, da nije upravo iskreno ovo što sad pričam. Znaš, najlakše kao, desi, zagrlim te, ovo, idem, to je, sad, to nije što nije iskreno, nego to je totalno pogrešno u ovom trenutku da radim kad ja nite u pitanju. Totalno. Ona gleda, ja tebi, Melina, ne mogu da opišem, ona gleda, ona tačno zna gde sam ja u kući, svaki pogred, pokret. Gdje pričam? Ona se s Milicom druži zato da se ja ne bi družila sa Milicom. I meni kaže to otvoreno. Jani to kaže Spasović. Ona radi sve. Evo, ako mogu, mislim da je najbolji način da gledam u sto, da se skoncentrišem. Ja se ne okrećem bukvalno da bilo koji, da nemam ni osmeha, da nema ništa. Da totalno je jedino tako, koliko god da traje, jedino će tako moći. Kao što je imala period s Markom Markovićem, kao što je imala period i sa Zolom, tako će i biti sad period. Smatram da sam, eto ja, osjećala sam da trebam, možda sam se u jednom trenutku vidi ova devojka, čeka Valentina ispred tebe se. U ovom trenutku možda sam preskočila to muvanje, udvaranje, možda ovo, ono, ali ne. Znaš, totalno bi lažna bila. Ja nisam neko ko će to da radi zbog interesa. Najlakše je dobro prema tebi i ostaću lepa, zgodna, privlačiva. Što ne bi ostala? Ovde mnogi momci to jure kad dođu. Da imaju. I devojke. Da imaju bilo kakav, kako mi kažemo ovde, odnos. Meni stvarno to ne treba. Ja ne kažem da meni nije bilo lepo. Ja ne bi ostajala sa njom da mi nije bila lepa, privlačna, da nije bilo strasta. Ali je pogrešno da ostajem zbog toga sa bilo kim. A ona je neiskrena kad kaže pristaje. Da, pristaje, ali se nada da ćemo biti zajedno. A nema toga. Nismo se nikako poklopile i meni se to dešavalo i napolju, samo što napolju nisam živjela sa devojkama s kojim sam bila u kombinaciji. A ovdje to ne možeš prosto da imaš. A vidim da je povređujem iz dana u dan. E pa onda bolje da bude, da to pregrmi nekako, da nastavi dalje. I to je to. Ja sam joj rekla, ja joj sigurno neću odmoći, neću reći ni jednu lošu reč. Trudit ću se da ne budem ni gruba, evo i ko sad da je lepo objasnim. Da joj kažem kako stoje stvari i apsolutno sam u svakoj situaciji bila iskrena prema njoj. Nisam je zavlačila, ništa je nisam govorila, ništa. Nije bilo neiskreno, tako sam u tim trenucima osjećala da trebam da radim. Sada osjećam da ne trebam to da radim i to je to. Eto, prosto i jedno. Anita, je li imaš neki komentar? Ne.
Dobro, ostavit ću vas malo da se strasti smire i da prođe ovaj loš trenutak. A meni neće proći. Ja sam rekla, ako ne vidim dete, neću biti ni u jednoj emisiji, otići ću kući, pobedit ću, ja ne mogu više. Više me ne zanima ni pare, ni ništa. Ja od celu noć nisam ustala, sad sam došla ovde. Ne mogu više. Dobro, sedi malo, smiri se. Što se kaže, spusti malo loptu. Ja sam mirna, evo, nema me nigde, niti pričam s kim, jedino sa Anom što pričam, nema me nigde, gledam u pod, sedim na polju, ništa ne radim, ali ne mogu više. U redu, pustit ću te. Hvala ti. Hvala. Matora, hvala i tebi. Pozvala bi još Palčicu i Petrućija.